Znači, mama, da ste njemu vidjela facu kad sam rekla da dajem otkaz. Jesus, znači, koji dobar osjećaj, ono... To je moja kćer, tak se to radi. Da, ma mislim, trebala sam i ranije. Gle, mislim, nemoj me krivo shvatiti. Ja sam ponosna na tebe, jako. Stvarno jako. I podržavam to što si se zauzela za sebe. Ali jesi ti razmišljala kaj buš dalje? No dobro, mislim, snaći ću se za početak. Pa kad bi bilo tragično da nemam ništa sa strane nakon svega. Naradila sam se ko rob. I by the way, da sam još jedan dan ostala tamo, pa mene bi hospitalizirali. Ma dobro, ja ti vjerujem, Koka, kužiš i razumijem te u svakom pogledu, ali... Kaj, ali, a mama, naći ću novi posao. Sam mi treba vremena da se malo dobijem, šta ja znam, da malo dođem k sebi. Možda bi ja mogla pitat svog producenta? Mama, please, ne. Ne, ozbiljno. Kužiš, ipak je to televizija. Tamo ima raznih poslova. Kužiš, možda bi mogla radit na ovoj mojoj emisiji, a? Kaj ne bi to bilo divno da radimo zajedno, mama i kćer? Bilo bi, da. Joj, naravno da bi. Kužiš, provodile bi vrijeme zajedno, putovale bi okolo, zabavljale se, stvarale. Budem ja... Brčkom to predložila još danas. Na dobro, mislim, što se tiče mene, fakat ne trebaš se žuriti. Ma joj, daj, nije mi nikakav problem. Osim toga, željezo se kuje dok je vruće. Ništa, ne brini, sredit će mama sve. Dem, a šta sam ja, tvoj razrednik? Niste. Evo, jeste jučer rekli da vam donesem dokaz. Eto, to je to. Mislim, to je ispričnica doktorice Akrap. Potvrda koja se dokazuje da je moj izostanak posla bio opravdan. Marko... Mislim, evo, i tu je i pečat. Tako da moj slučaj je postojan kao klisura, morate ga uvažiti. Ja ne moram ništa. Pa jeste tražili ispričnicu? Nemoj mi se trudit, ne zanima me ispričnica. Znači tako? Tako je, mislim da sam bio jako jasan, da. Jel to znači da sam ja upravo sad, nakon 30 godina mog jadnog rada ovde, dobio otkaz zbog 5 minuta kašnjenja? Nije bilo 5 minuta i nisi dobio otkaz jer ti ga zakonski ne mogu dati, ali te mogu kazniti kao zaposlenika i dobio si premještaj. Premještaj? Da. I nadam se da ćeš nešto naučiti iz ovog iskustva jer ti u Sinju neće tolerirati kašnjenje. U Sinju? U Sinju. U Sinju, da, šta nije jasno. Sutra ideš u Sinj, tamo ti čeka novo radno mjesto. Molim. Jesam dobro pogodila moment? Da, ja sam, izvolite. Je li ide sve po planu? Apsolutno. O čemu se radi? O, ništa, rekla da te zove, pa eto. Aha, dobro, ništa, proslijedit ću ja to onda svojim djelatnicima. Znači, upadlo je. Kako ne, svakako. Da, dobro, čujemo se. Ajde, hvala vam. Prosti, županije, morala sam se javiti. Znači, mi smo predali taj zahtjev za otkup tih 30 kvadrata u državno. Prosti. Molin. E, ja su, evo me opet, šta ću? Recite. Slušaj, došle su mi tu stranke. Neću te moći nazvati odmah za pol minute kako smo se dogovorile. Aha. A dobro, ništa. Nema problema. Čekajte, to mi sad mijenja situaciju. Ništa, doći odmah do ureda, možda tako najbolje, pa se tamo vidimo. Ja ti savjetujem da pobjegneš šta prije. Sigurna sam da ću tako i napraviti, da, to je najbolje. Da, ajde. Eto, drago mi da sam ti pomogla. Ništa, vidimo se, dolazim onda odmah. Žao mi je, stvarno mi je žao, mislim, evo, morat ću nazad ureda. Velika mi guša. A čekaj, znači, hoćeš moći pogledati ovaj moj zahtjev. Znači, meni samo treba taj pečat da se odobri otkup. Dobro je, nema problema. Mislim, kad dođe u proceduru to. Proceduru? E? Javit ću ti se. Ali ja se, mislim, kako? Ja bi to trebao odmah, razumiš? Oprosti što ovako direktno. Ma nema. Odmah. Mislim, znaš kako je? Znam kako je. Ja sam trebala odmah prva saznat da si me vara. Ali eto, to se nije dogodilo, nego sam saznala zadnje. Pa ti to, Boga ti, kada je to bilo prije 30 godina? Šta znači, neš mi moći napraviti. A šta ti misliš? E, ljubav, kako si provela dan? Pa više manje standardno. Ti? Ja, isto.
Mislim, nisam ništa rješio u vezi s parkingom. Birokracija je užasno spora, Vinku Aljoša još sporiji i tako, trama biće. E, vidi ovo. Tamo sam otvorila bocu vina. Oho. Aha, si vidio? Evo, izvoli. Hvala. E, pogodkom je došla danas u ordinaciju. Ko? Marina, ona doktorica od juče. Ona, nervozna. Je li dobro? Pa je. I mogu ti reći da je skroz okej žena, baš me ugodno iznenadila. Eto. A možda je jučer bila u šoku. Bila smo na ručku, isto. I zamisli, ima svoju privatnu kliniku u Zagrebu. Jel? Da. I valjda, kao ne znam, oduševila se mojim pristupom, šta ti ja znam. I ponudila mi posao. U Zagrebu? Super vino. Je, odlično je. Neš ništa komentirat. U vezi posla? Pa šta bi trebalo? Pa ne, mislim, nije mala stvar da te tako neko na prvu pripozna i ponudi posao u privatnoj klinici. Pa dobro, znam da nije, ali mislim, nisam to ozbiljno shvatio. Mislim, ono, ako si ozbiljno razmišljala o tome, onda si mi trebala reći da moramo razgovarati ovako. Nisam ozbiljno shvatio jer si samo usput spomenula, sorry. Pa ni, ne boj se, nisam ozbiljno o tome razmišljala. Pa čemu onda problem? Pa nema problema, nego, ono, iznenadla me. Mislim, lipo je čut pohvalu, jel? Svak voli čut pohvalu. Ali ne razmišljaš ozbiljno o tome? Pa ne, nisam to rekla, nego ono, imponira mi valjda samo, eto. Super. Zato što sam se prepovijest da ćemo okrenuti život naopačke, a tamo nam je sve tu kako treba i sretni smo ovdje. Hej. Ti si puna iznenađenja. Sad si tu, sad si tamo. Da, život je pun iznenađenja. Šta si dobila, neke neočekivane slobodne dane ili šta? A mislim, može se to i tak reći. Opa. A mislim, sudeći po koferu dobila si bar mjesec dana, ne? Najmanje toliko, možda... Možda još i više. Dala sam otkaz. Šališ se? Da. I mislim da je to bila dobra odluka. Stvarno nisam mogla ni dana više tamo izdržati. Pa vjerujem, mislim, ja sam to vidio po tebi. Da. Eto, odlučila sam se vratiti u Zaglave, malo odmoriti, vidjeti šta ću dalje. Oš ti otvoriti kepek. A, hoću, da, se prosti. Aha, ti si krenuo za Zagreb, bi se mogo si reći, ne bi ja... Ne, vodi u auto, hladno je, pričat ću ti sve.